Evo nas ponovo u novoj epizodi na našem kanalu i prvo bih htjela da vas izvinim zato što nije bilo klipova 2-3 dana. To sve je bilo zato što sam imao obaveze, inače sad je stigao vikend pa izaći 2-3 klipa za ova 2 dana. I kao što vidite imamo neke novosti, ovaj Archer nam je isto 6. Imamo Marter level 3, ovaj nam se diže na 3. nivo. Da ljudi, znači kupili smo 3. buildera kao što vidite. I sad imamo 3 buildera i sad će brže ići. Ja ne planiram trenutno ništa da dižem, nego neću još ništa da dižem, skupljam pare pa da zidove malo upgradeam ili sad, pošto imam jako malo para, neću da dižem ovaj Archer na 6. nivo, nego ćemo sad da napadamo. Strategiju možete na Gianta 50 Archera i 2 heal spela. Jako veliki loot, ali je prejako. Ljudi, pitate se kako skupiti 3. builder ako imam 1209 trofeja. To zašto sam ja skupio preko 1250 trofeja i 2-3 ljudi su me napali i uzeli te sve trofeje, pa to. Ne možemo ništa lako da dobijemo da napadnemo. Dobijemo lako s divima odbrana prejaka. Veliki loot, ali teško je, sam na lootu. Aj probat ćemo ovo, daj mi dosta golda i nešto dosta eliksira, nešto, pod navodnici. Znači ljudi, ja kao što vidite ja napadam, da vam postavim ovo i prvi heal spell bacim tu uvek kad već krenem da mi gianti nestaju. I ja to kao što vidite već smo ostali bez samo 8 gianta, što će nam biti veliki problem, ali mi ćemo se boriti zašto smo mi youtuber i zašto smo mi legenda Srbije. Legenda Balkana, bolji smo od Srbije na full TV-a. Nik se ajde sad ovdje da bacam samo da bi ovi gianti uništili nešto zbog Archera. Da bi ovi uspjeli 50% i da mi uzmemo taj loot. Inače, dobro što su mi ovi ovdje Archeri, možda tu oni će... što su pametni moji Archeri. Ljubim ih u glavicu. Znači, uspjet ćemo mi 2 zvezdice ovdje lagano. Uspijemo 3 svaka nam ga dala. A možda ćemo uspjeti 3. Da, možda uspijemo i 3. Ja sam se radio da nećemo nijedno uzeti, ali sad izgleda ćemo uspjeti 3. Znači uzeli smo mu 200.000 loota golda. Što je... Sad ako... Ajde ne to da mi gađite Archer Tower. Izgleda nećemo možda 3 zvijezde uspjeti. Veze, mi ćemo se boriti, zašto smo mi, zašto sam ja. Nećemo uspjeti 3 uglavnom, ali nek uzmu ovaj eliksir, treba će nam. I da ljudi, u klanu imam 4 glača i bilo nas je 7, pa sam ja kiknul zato što me je psovo, a druga 2 su izašla, ovaj više neće igrat s oca, ovaj izašao zašto je taj izašao. I sad je tu nas 4, a ako igrate Clash of Clans, obavezno uđite tu u klan. Tak će vam se pojaviti preko ekrana, sad ćete vidjeti. I 100.000 mi je sad, what, 100 soma. Znači što je ekstra. Sad ću ja doći sad nešto da nađem pa ću brzo doći. I ljudi, evo nas nazad, da se uvjerim da snimam. Dalje, evo nas nazad. I uglavnom mi smo uzeli sve što smo mogli od onog lika, sad imamo preko 600.000 golda. I stavit ćemo, imali smo preko 500
Pa smo dobili još 100 za onaj loot bonus i... nema veze, stavit ćemo ovaj archer na taj 6. nivo da bi imali što je plano, da niko nije malo da nas ušti. Pa ćemo ovaj cannon dizati. I onda ćemo ga ubaciti tu negdje. I onda ću neke zidove da, onda ću sve se truditi da sve zidove dignem taj na 7. nivo. Da bi mogao da se diže na TH6. Ej, to je nekad... Kasnije ću ja i staviti ovaj defense na 2. nivo, pa ću, kad taj bude drugi, ovaj staviti na 3. Pa kad taj završi na 3, ovaj ću staviti isto na 3. Samo je tako radi jače odbrane, inače ga ne bi dizao, a ovo dva lika su izašli, sad ćemo pokazati bazu. Ovo ljudi, ja ne znam da li je verovatno, da je moguće da si 30. nivo, a da si TH7. Dobra, to ako je realno, brate, je 31. nivo pa sam 6. Gle, ti rate, odbrana očajna, znači glav, još nisam. Zastanite nešto mi izdesilo s tablicom pa ću brzo. Da ljudi, ja da, desilo se i kao što vidite, baza ima veze sa životom, jako očajna. Ja kad mi ćemo taj još snimat ću, trudit ću se da u svakom videu ću skupljati baš veliki loot i onda kad dođemo do tih 1.200.000 onda ću staviti town hall da mi se diže na taj 7. nivo i tu nećemo snimati Clash of Clans, nego ćemo snimati Clash Royale i tako ljudi, da. I sad to je bilo što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro, ako igrate COD obavezno ćete u moj klan, dobit ćete eldera i do tada veliki pozdrav.